Desiti. Evo. Kamo ti dres nema? Kalake. Nema vez. Da ti čestitam, odlično, da ti čestitam prvu utakmicu, debi, veoma teška. Strepili smo jedno vreme, ali na kraju ipak ispalo dobro. Hvala, pre svega, da, bile smo i mi smo u nekim trenucima bile nesigurne, zato smo napravile neku seriju od 6 minuta da. Kriznih. Da, išlo je ovako. Da. Što je jako? Čas oni, čas svi, čas oni, pa se uplašimo. Imali smo u početku veliku razliku, po jednom na gol 2. Da, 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 ali to je super B liga, jako je, moramo da očekujemo i uspone i padove, yes. Ovde je i 4 golova je klizavo, zato što svaka ekipa brzo da. Juri da stigne to. Svaka mi greška je skupa. Jeste, jeste, naplate nam isto onih kontra, ali mi smo se izborile, stvarno smo, znači, disale kao jedna. Kako se ono kaže, poginule ste, ekipno ste igrali dobro. Tako je, posljednji atom snage ostao ovde. I Krivčak i Đorđevićka debitujete, Piro debituje, dakle sve u znaku debitanata i debitanska pobjeda, rekao bi. Pa, nadam se da smo doprinale dosta. Da, bit će još pobjeda, sigurno. Naravno, naravno, srećno, nadamo se. Čestitam. Hvala.